Vraćam se odmah je priča koja se odvija u bliskoj budućnosti, u svetu koji je naučio kako da iskoristi sve tragove nečijeg prisustva. Reči, slike, video snimke. U ovom društvu smrt više ne ostavlja prazninu, već digitalni eho. Sećanje nije nejasno i lično, ono je arhivirano i dostupno. Ali šta se dešava kada tehnologija ponudi nešto više od utehe? Kada obeća da prazninu može popuniti prisustvom? Ovo je priča o ljubavi koja odbija da prestane i o budućnosti u kojoj obećanje o povratku može biti ispunjeno. Ostaje pitanje da li će se oni koji su otišli vratiti isti. Naša priča počinje u kišnoj noći pod svetlima benzinske pumpe. U parkiranom automobilu sedi mladić po imenu Ash sa pogledom prikovanim za ekran telefona. Uronjen u digitalnu tišinu, ne primećuje Martu, njegovu suprugu, kako čeka da joj otvori vrata. Ulazi u automobil i govori mu da odloži telefon. Na putu ka kući šale se i pevaju dok brisači ritmično seku kišu. Marta mu, kroz osmeh, priznaje da nije znala da voli Bee Gees i da za 10 godina veze nikada nije primetila da ih sluša. Ash počinje da peva How Deep Is Your Love. Marta se šali da će namerno slupati automobil ako nastavi. Kod kuće su. Dok im ona sprema večeru, Ash je ponovo na društvenim mrežama. Objavljuje svoju fotografiju kada je bio dečak. Po odgovoru na njeno pitanje šta bi voleo da jedu, opet vidimo da nije tu. Marta ga gađa kuhinskom rukavicom i pokazuje na telefon. Govori mu da nestaje u njemu i da ga stalno krade od nje. Pita ga šta radi. Ash joj objašnjava da misli kako će fotografija biti smešna drugima, pa je zato i deli. Ona mu kaže da na njoj nije smešan, već nežan i sladak. Objašnjava joj da je nastala nakon smrti njegovog brata. Tog dana sve njegove fotografije skinute su sa zidova i odložene na tavan, isto kao i fotografije njegovog oca kada je preminuo. Tako se, objašnjava Ash, njihova majka borila sa tugom, uklanjanjem tragova. Sve je završilo gore. Kasnije su u krevetu. Vode ljubav. Ash joj se izvinjava što je trajalo prekratko. Marta ga privlači sebi. Ljube se. U tišini koja sledi izgovaraju ono najvažnije, da vole jedno drugo. Jutro je. Ash joj govori da se spremi. Trebalo bi da pođu do grada, moraju vratiti iznajmljeni kombi. Marta mu kaže da još nije završila sa svojim poslom. Rok joj ističe danas i mora ostati. Ash se detinjasto mršti i žali kako će sam voziti do tamo, pa zatim uzeti automobil i opet se sam vraćati. Na licu mu je tužna grimasa. Ja ću napraviti ručak, sama. Prihvata njegovu igru Marta. Ash joj govori da mu lomi srce, dok je ljubi i odlazi. Posmatramo Martu kako radi na svom projektu, uronjena u linije, boje i tišinu. Pogled joj sve češće klizi ka satu. Do sada je već trebalo da se vrati. Zove Asha. Umjesto glasa javlja se ista snimljena poruka. Napolju pada noć, a njega još uvek nema. Marta zove firmu u koju je trebalo da vrati kombi, nije dolazio ni tamo. Zabrinutost prerasta u strah. Zove svoju sestru Naomi i drhtavim glasom priznaje da se plaši da mu se nešto dogodilo. Policijski automobil zaustavlja se ispred kuće. Marta prekida poziv. Prilazi vratima i otvara ih. Na pragu stoje policajci. Ona počinje da plače, zatvara vrata, gotovo ih zalupi, ne sačekavši da čuje i jednu reč. Ne moraju ništa da joj kažu. Ona već zna. Nakon sahrane,
Marta je u kući, okružena porodicom i prijateljima. Prijateljica Sara joj tiho govori da zna koliko joj je sada teško, da ništa ne izgleda stvarno. I njoj je bilo isto nakon što je izgubila muža. Svi ti glasovi koji samo prolaze, Marta je moli da prestane. Sara je ne sluša. Govori kako postoji jedan program koji je još u razvoju. Ona je dobila pozivnicu. Marta neće morati ništa da radi. Ona će je prijaviti. U tom trenutku Marta gubi kontrolu. Glas joj puca, plače i vrišti na nju da prestane. Marta je sama u kući. Prošlo je nekoliko sedmica od Ešove smrti. U potkrovlju gleda njegove stare fotografije. U svemu što radi, vidi se koliko joj nedostaje. Njegovo odsustvo je svuda. Obuzima je mučnina. Kasno uveče sedi sa laptopom u krilu. Vidi mail od Sare. Piše da je prijavila za program o kome joj je govorila. Marta ne veruje. Otvara sljedeći mail. Preporuke za knjige o suočavanju sa gubitkom. Bezvoljno zatvara i tu stranicu. Stiže joj novi mail. Pošiljalac Eš. U poruci su samo sljedeće reči. Ja sam. Marta zaplače. Odmah zove Saru i galami da je nije briga ni za kakav program, da ne želi da učestvuje, ne želi objašnjenja. Govori joj da je sve ovo jezivo, bolesno, prosto previše. Kaže joj da dobiti poruku sa njegovim imenom boli. Sara s druge strane govori smiren. Upravo zato je i prijavila, jer zna koliko joj je teško. Moli je da klikne na link. Moći će da razgovara s njim. On je mrtav, besno joj odgovara Marta. Sara objašnjava da je u pitanju softver koji oponaša njegove reči, reakcije, način razmišljanja. Upoznat je sa svim što je Eš ikada objavio ili postavio na mrežama. Ako mu omogući pristup privatnim fajlovima, bit će još verniji. Što više podataka ima, više je on. To je bolesno, ponavlja Marta kroz suze. To nikada neće biti on. Neće, odgovara Sara, ali ipak pomaže. Svanuo je novi dan. Marta je u svom radnom prostoru, opet joj je muka. Trči u toalet. Radi test na trudnoću. Trudna je. Ne raduje se. Ne ovako. Ne sama. Zove Naomi. Nema odgovora. Kuća je tiha, prevelika. Nema nikoga s kim bi podelila ove vesti. Sedi i plače. Nekoliko puta prolazi pored sobe, a laptop je tamo, zatvoren, strpljiv. Gleda ga, okreće se, vraća. Na kraju, očajna, uzima ga sa kreveta i ulazi na Sarin link. Stiže prva poruka. Reči su njegove. Pauze, čak i smisao za humor. Na trenutak protiv svoje volje Marta se nasmeje. Piše mu da je trudna, da joj je žao što nije pored nje. I njemu je žao, odgovara. Ali piše i da je srećan što će postati otac. Marta završava prepisku u suzama. Noć je. Naomi je zove i izvinjava se što se ranije nije javila. Kaže da sada može i da dođe do nje. Marta je moli da ne dolazi i uverava da je sve u redu. Prekida poziv. Očigledno je razgovor sa softverom bio dovoljan. Marta je opet za laptopom. Govori Ešu kako bi volela da mogu razgovarati. Eš joj šaljivo odgovara da to upravo i rade. Nastavlja kako je moguće da čuje i njegov glas, ali da je potrebno da dozvoli pristup svim njegovim sadržajima, snimcima, fotografijama i prepiskama. U sljedećoj sceni vidimo Martu kako to radi. Dobija poruku od Eša da će je pozvati kada sve bude spremno. Nije prošlo mnogo, a već dobija poziv. Gleda u telefon sa nevericom, ali se nakon trenutka oklevanja bojažljivo javlja. Čim čuje njegov glas, zajeca. On je pita kako zvuči. Plače dok razgovaraju. Glas je previše tačan, previše živ,
Svaka reč vraća sećanja na ono što je izgubila. Marta mu govori da misli da će poludeti, dok joj Ash tiho odgovara da ako ona to ne kaže nikome, neće ni on. U narednim danima, tokom svega što radi, Ash je prisutan sve vreme. Konačno je vidimo sa osmehom na licu. Dok pričaju kroz kameru telefona, Marta mu pokazuje mesto za koje joj je rekao da se zove Litica ljubavnika. U viktorijansko vreme tu bi dolazili nesrećni, osuđeni parovi. Skakali bi sa litice. Zapravo, svi koji su to ikada uradili, skočili su sami, govori joj on. U tom trenutku je poziva Naomi, ali odbija njen poziv kako bi nastavila razgovor sa Ashom. U bolnici Marta pažljivo prati trudnoću i snima otkucaje srca bebe, jer želi da ih podeli sa Ashom, da i on bude tu, makar ovako. Smeju se, a Ash ne može da veruje koliko su brzi otkucaji koje čuje. Dok oblači džemper, telefon joj ispada iz ruke i lomi se. Marta ga uzima, suze joj naviru, glas joj drhti dok panično doziva njegovo ime. Kod kuće je posmatramo kako nestrpljivo uparuje novi telefon sa laptopom. Plače kada dobije poziv od Asha. Izvinjava mu se zbog nespretnosti. On je umiruje i objašnjava da nije u telefonu, već na cloudu. Ne može ga polomiti, ne može nestati. Njegov glas je tih, ali siguran. Moli je da se smiri. Obećava da je tu i da nigde neće otići. Nastavlja da je želeo da razgovara sa njom o nečemu i dodaje da postoji i sasvim drugi nivo svega ovog. Eksperimentalan i ne baš jeftin. Marta ga prekida pitajući o čemu se radi. Ash joj kaže da sedne. Ako već ne sedi, ono što će joj reći zvučaće malo jezivo. Jutro je. Marta prima pošiljku, neobično veliki paket. U sobi je. Bojažljivo ga otvara. Uplaši se kada vidi njegov sadržaj, iako zna šta je unutra. Sve vreme na vezi je i Ash koji joj pomaže. Kaže mu da ne izgleda kao on. On joj odgovara da pričeka, da će vidjeti kada ga aktivira. Zatim joj daje uputstvo da pripremi kadu sa ledom i ubaci elektrolite. Marta pažljivo sledi sve korake, spuštajući sintetičko telo u hladnu kupku. Tragovi nutritivnog gela ostaju joj po rukama, podsjećajući na njegovu veštačku, a ipak skoro ljudsku prisutnost. Kada je sve završila, Ash joj sa telefona govori da ga sada ostavi neko vreme i da mora prekinuti. Prebacit će se u sintetičko telo. Marta se bojažljivo penje na sprat. Osluškuje ispred vrata, još uvek ne čuje ništa. Nekoliko sati kasnije posmatramo je kako pije vino i nervozno pevuši, pokušavajući da se umiri pred ono što dolazi. I onda, iz toaleta na spratu, konačno čujemo zvuk. Ustaje i u hodniku nailazi na Asha. Šali se kako mu je mogla ostaviti neku odeću gore da ne silazi ovako nag. Marta je prestravljena dok se on i dalje smeje. Traži joj bar neki peškir da voda ne kaplje sa njega svuda okolo. Sede u dnevnom boravku. Marta još uvek ne izgovara ni reč, telo joj je napeto. Ash je poziva da mu priđe bliže. Obećava da je neće ugristi. Marta neodlučno i još uvek distancirano govori da će za sada biti tu. On je pita da li želi da joj pripremi nešto za jelo. Iako sam ne jede, objašnjava joj da može žvakati i gutati hranu ako će joj to pomoći da ga lakše prihvati. Marta mu govori da ne brine zbog toga. Odlazi po piće i kaže mu da izgleda dobro, kao pravi Ash kada mu je dobar dan. Dodiruje ga po licu i osjeća mekoću njegove sintetičke kože, finu teksturu sa očuvanim porama mapiranu po njegovoj pravoj koži. Dodiruje mu dlanove, sve je previše realno, istovremeno utešno i jezivo. Marta mu govori da joj je nedostajao, glas joj se lomi i počinje da plače. Ash je nežan, moli je da prestane. Ona ga grli i ljubi. U krevetu su.
Marta ga pita za seksualne odnose, a on joj odgovara da nema mnogo podataka o tome. Vode ljubav, odnos je mnogo intenzivniji i duži u odnosu na one od pre. Marta mu govori da ga voli, a on joj uzvraća da i on voli nju. Jutro je. Marta se budi pored njega, a on leži sa otvorenim očima. Zna da ne mora da spava, ali ga ipak moli da sljedeći put zatvori oči. Kasnije, u svom radnom prostoru, Marta crta po ekranu. Ash ulazi i pita je da li joj je nešto potrebno. Dok razgovaraju, ispred kuće se čuje zvuk automobila koji se parkira. Marta mu govori da brzo ode u sobu i da ništa ne radi. Naomi ulazi unutra, zabrinuta je što joj nije odgovarala na pozive. Ona se pravda kako je imala previše obaveza, ali radio je skrenuo misli sa svega. Razgovaraju, dan prolazi. Vreme je da Naomi ide. Ispred kuće je grli i govori joj kako joj je drago da je nastavila dalje sa životom i da ima njenu punu podršku. Dok je bila u toaletu, tamo je videla mušku odeću. Pita je da li je dobar. Marta izbegava odgovor dok ona odlazi. On primećuje da je nervoznija nego obično i pažljivo je pita da li je zaista sve okej. Govori mu da jeste, dok joj čaša ispada iz ruke. Saginje se da je pomogne da pokupi staklo, ali ona ga odgurne. Komad stakla mu se zabija u dlan, seče kožu, ali nema ni traga krvi. Dok uveče leže u krevetu, moli ga da, kada je već zatvorio oči, nauči i disati pored nje. On je posluša, ali Marta nije zadovoljna. Jasno je da se u njoj nešto nepovratno lomi. Marta počinje da viče na njega i govori mu da ode. Tera ga napolje i vrišti da nije dovoljno isti kao Ash, govoreći mu da je ništa. Zahteva da se svađa sa njom, ali on joj odgovara da to ne radi. Ona ga pita kako može samo da stoji i trpi sve to, zatim vrišti da je udari i gura ga. On je zabrinuto pita da li ju je ikada udario. Marta odgovara da naravno nije, ali dodaje da bi možda bio u stanju da mu je uradila isto, nastavljajući da ga gura i udara. On joj predlaže da bi možda mogao da je uvredi, objašnjavajući da ima gomilu uvreda u arhivi. Marta se tada razbesni i naređuje mu da izađe iz kuće. On odlazi u mrak, dok Marta ostaje sama. Jutro je. Vidi ga kako stoji ispred kapije. Izvinjava joj se što nije mogao otići dalje. Može se udaljiti najviše 25 metara od aktivacijske tačke, odnosno od toaleta gde je prvi put pokrenut. Može otići dalje samo ako je uz njega administrator, odnosno ona. Marta mu govori da je ne zove tako. On je pita zašto, dodajući da mu to zvuči veoma seksi, zbog čega se Marta smeje. Zatim je pita da li može da se vrati unutra sada kada je već nasmejao i dodaje da se osjeća previše dekorativno dok stoji ispred kuće. Unutra su. Marta mu otkriva da ga vodi na jedno mesto. Voze se do litice ljubavnika. Kada stignu, oboje stoje blizu ivice. On se šali i govori joj da ne skače, ali Marti ništa nije smešno. Okreće se ka njoj i ponavlja isto, ovaj put ozbiljno, moleći je da to stvarno ne uradi. Marta odgovara da ona neće skočiti i dodaje da bi Ash shvatio šta se dešava, da se ovako nešto sa njim nikada ne bi dogodilo, a čak i da jeste, Ash bi to razumeo. On je moli da uspori i govori joj da je upravo izgovorila nešto što mu je teško da obradi. Marta mu kroz suze govori da skoči. On kaže da će to učiniti ako ona to zaista želi i prilazi još bliže ivici litice. Marta dodaje da se Ash ne bi premišljao, ne bi plakao, već bi jednostavno skočio. On se tada okreće ka Marti i uplašenim, drhtavim glasom je moli da to
ne traži od njega. Marta kaže da to nije fer. On nastavlja da je moli, počinje i da plače. Govori joj da se boji i da ne želi da umre. Marta ponavlja da nije fer i vrišti. Sa Martom smo 7 godina kasnije. U kuću ispred nje utrčava devojčica. Marta im seče tortu. Devojčica se žali da nedostaje još jedno parče i na Martino pitanje objašnjava da želi da ga ponese gore. Marta joj odgovara da nije vikend, ali je ćerka podsjeća da joj je rođendan, pa Marta pristaje. Vidimo ih kako spuštaju merdevine koje vode do potkrovlja. Mala se penje unutra sa tortom. Tamo je Eš, kome se veselo javlja, a on je pozdravlja i čestita rođendan. Devojčica mu govori da je došla da malo budu zajedno, dodajući da zna da on ne mora da jede i da joj je torta bila samo izgovor da ga vidi i dobije dodatno parče. Marta ostaje dole i prisluškuje njihov razgovor. Zamišljena je. Ćerka je poziva da im se pridruži, pa se i ona penje kod njih. Čini se da tuga ne može biti izbrisana simulacijom, niti se ljubav može sačuvati na klaudu. Možda se ponekad osjeti bar malo lakše, negde između sećanja na supruga i njegove digitalne senke. Ili ipak ne. Ukoliko vam se svidela ova priča, podelite je, zapratite kanal, komentarišite i ostavite like za još ovakvih sadržaja. Hvala na gledanju.